Petrašnje, a majka mi je iz Gornjeg Dravinja. A kršten sam ovde u ovom manastiru pre ne znam koliko godina. To valjda oni imaju ovde u knjigama. Naravno da ja želim samo da na početku i kraju ovoga današnje svečanosti kažem da meni je zaista velika čast što potičem iz Toplice, iz kraja koji nosi ime po čuvenom srpskom heroju i junaku Milanu Toplici. Po kraju odakle je i Kosančić Ivan, odakle je su i Jug Bogdan i njegovih devet Jugovića, Strahinić.